Može veliki pljesak za našeg Matu Mišu Kovača! Ajmo, ajmo! Pivaj, Bugi, pivaj! Dobro večer, baba Mišo, kako ste? Jel vam se sviđa pisma s kojim smo počeli? Stankoviću, Nata, ajte reći. Vi ste... Mišo, barba Mišo, pa znamo se cijeli život Marijana je, nemojte me zafrkavati. Marijana. E, Marijana. A brate, ja sam mislila da je narasla kosa Stankoviću. Uvi ste bili šarmer, uvi ste bili šarmer. Samo da vam čestitam, gospodine Mišo, ovoga, postali ste dida. Molim vas, jedan veliki pljesak. Ovoga, ovako, na samome početku, mislim, taj Mate Mišo Kovač, zašto taj Mate? Ja sam dobio ime po matematici. Po matematici? Tako je. Meni je rekla babica, kad sam se rozija, da sam odmah zbroja 2 i 2. I koliko je to? Tako, koliko je to. A koliko se ja proda ploč? Dobro. Koliko se ja proda ploč? Doćemo mi do ploča. Ne, sve je u redu, sve je u redu. Večeras je tematika muško-ženski odnos. Evo, dobro, mora bi. Moramo malo pričati o tome. Ajde nam otkrijte, kako vi zavodite žene? Pazi, Marijana, zavođenje žena nije trčanje na 100 metara. Nego? To je emocija. Ne može si sad, on kaje, vidi oni koma ribe tamo, e, pa ona baze u perkafonte, pa nemoj migavica, pa udica, znači, pa nije to koma ribe. Nego? Slušaj. Ja sam u svoje doba kad mi se neka cura svidila, a onda nije bilo mobitela. Mm-hmm. Nije bilo mobitela, dobro. Ne. Ja bi pita adresu, došla bi na vrata, pokusa, ona otvori, samo jedno Mišo, pokusa na vrata. I svaka pušta, evo može pljesak za iskrenost. Ne, ja. A dajte mi ovom isto ovaj prstenjak, mi malo ovako ovoga. Dakle, prstenjak, to isto? Sad, znači, ja sam u svome životu gleda jedan film. Mm-hmm. The Lord of the Rings. I tamo frajer, bitija staje prse na Rusi, a ovim drugim govorim, nemoj Frodo, nemoj bi lud, ono, to ti je gore, nemoj crna mačka, prvo je priko puca. A ja kada uzela prsa, ja upizu maternu i stavila ga na ruku i sad, te se bojiš. I od onda ga imate stavom, ali tako ne možete ga skinuti. Nateka prsa. Nateka. Ali vas moram pitati, jeste ikad bili odbijeni? Jes. Odbili su me u Hajduka, rekli su da imam tanke noge. Kakve žene volite? Pazi, žena mora imat dušu. Mm-hmm. Tako. Jer kad žena s dušom skine ređipet i mudante, u tom trenutku Stankoviću, nikakvi karera si, Placida Dominga, nekakvi Mozart i Beethoveni nisu dorasli jednoj nagoj ženskoj duši. Šta vam znači naga ženska duša, ne razumijem? No. A te znaš, pa ne treba biti prost, pička u materna. Dobro. Ja se čemu pričam. A kad žena nema dušu, onda je ona doli obrijana. Aha. Ili ima, ne daj Bože, oni irokezu na srcu. Irokezu, dakle, znakove o Mercedesa, Fiata, Toyota, Mazda. To sve sva, znaš ko je to stvorio? Kapitalizam. Zašto? Zato Marijana što to pogoduje stvaranju urbanih frajera koji sami sebe nazivaju metroseksualci. Koji vam je najzgodniji, evo kad smo kod frajera, koji vam je najzgodniji muškarac u Hrvatskoj? Ja. Naravno. Dobro, neću o sebi sada pričati, nisam tu da o sebi pričam. A evo recimo ima jedan momak, imamo je Goran Karan.
Goran Karan, ma da, dajte. Dobro, on ne izgleda nešto posebno. Dobro. Nema karizmu. Dobro, šta nema on? Se ponaša na sceni. A što on nema? Dušu. Šta ima? Pazi, on je jedini frajer. Pazi, koliko on kurčevit. On se u Dalmaciji zove Goran Jeben. Karan. Pazi, karani su ti od stoljeća sedmog u Hrvatskoj jebači. On još pjevač, pa nema dalje. Nema dalje. Nema. A dobro, nemojte mi se samo previše uzbuđivati, znam da vam je srce malo slabije. Ovako, ja sam čula isto jedan trač, da je svojedobno Bandić po Zagrebu bio veći evo, zavodnik od vas. Šta, kako to komentirate? Hoćeš da ti otiđem sad iz emisije? Nemojte mi otiđen. Nemoj mi to, molim se. A mislim, pa to je trač. Kaka, pa ti si moja Šibenčanka, tako. Pa sad će reći Ljubo je Marija. Meni... Pa nećemo se vriđati u emisiji. Evo, kad smo ko žena, koja vam je najzgodnija Hrvatica na našoj sceni? Zora Konđa. Zora Konđa? Zora Konđa. Ona vrhunski vokal, ona prava, ona dalmatinska morska bila psina, ono, te poide, kad te poide, razumiš? Dobro. Dobro, ima tu još ona, kako se zove, Nevenka Bečić. Ona fura, ona neku modu vodi, taj minival, nešto ovo, ono. A dobro, nekome se to sviđa. Dobro. I ova mala, šta baca, ovo, znaš, ova Sandra Perković. Kad se ona itne, šta? Ona pribaci za arenu silovo. A joj, stvarno volite jake žene, super je to. Sam mlađi, on. Da ste mlađi, dobro, ali nećemo. Dugo ste već u braku, ili tako? Kad smo kod žena, evo, šta mislite o ovom novom trendu, ove sponzoruše, šta sad ovo, je li to bilo u vaše vrijeme i kad ste vi bili mlađi sponzoruše, kako Pondorf, to komentirate? Petu. Ne znam te šta je to. To gej, ne? Je gej. Pa ja sam bio na tri kone, ne znam. Petu, tet. Ne znam te šta spomenu. To ima veze sa džiboni. Nema veze sa džiboni. E to je cesaris. Ja ću reći, sponzoruša je cesarica. Nije. Je, mislim, pa nemojmo se lagat. To je kao najveći hrvatski hit. Mam, daj, molim se. Nemojte opet o džiboni ružno govoriti. Znaš, za nju ostala si uvijek ista. Pa znam. Ako me ostaviš. Aj, pa znamo pa sve. Nemojte ponovo protiv džiboni, zadnji put ste ga ištracali Kostankovića. Ovoga, recite vi meni, evo, krenćemo temu. Sad ste vi dida postali... Pa kako komentirate današnju mladež? Je li vam mladež isto ovako malo ovoga čudna današnja? Današnja mladeži svi bi tili biti stilisti. Niko neće da bude krojač. Razumiješ? To je istina. I onda oni lagano se iseljavaju u Irsku i za 50 godina u Hrvatskoj neće biti žive duše. Može pljesak, molim vas! Znate šta, ja vidim da malo ste se već počeli gubiti. Aj, hoćete nam za kraj nešto otpivati, jel bi mogli? Jel se slažete, Bugi, da nam nešto mi išao? Otpiva, koji ćemo pismu? DJ, jel imamo šta, neku muzikicu da malo puštimo? Koju volite pismu? DJ, ajmo pusti, di si? Nemojmo, samo Rob Williamsa, molim se. Ne, Rob je Williamsa. Šta je to? Malo. Evo, ja ću se maknuti. Čekaj da se sjetim koja je ovo pisma. Kod svijet kraj puta bila je najljepši dan i ruža žuta, a brzo su nestali svi i dani sreće, nikada više ja znam vratiti. Drugi joj rasplićem.
toga bojim. Hvala puno, Barba Mišo, to je to, pa!